Iza svake male firme stoji velika priča. Mali biznisi nisu samo kičma jedne privrede, one su znak hrabrosti, posvećenosti i brige. Mokrogorska svake godine radi sa stotinama preduzetnika. Pomažemo im da ostvare svoje vizije i prevaziđu prepreke. U ovoj emisiji vidjet ćete stvarne biznise, stvarne ljude i stvarne izazove sa kojima se suočavaju. Dobro jutro, ravni narode. Očekuje nas veoma topao i sunčan dan. Želimo vam puno uspeha gde god da ste krenuli u nove pogode. Uživajte uz dobru muziku i opustite se. Pereca tradicional. O, kakva pereca. Izvodi iz kese ili ko pereca, a? Danas idemo kod kolege iz trenažne ekspertize. A, dobro. Idemo u Sremsku Kamenicu. Znate ih dobro. Tu lepo rade, oni su mali biznis. I neke teme koje oni imaju, a voleli bi da pokriju sa nama, jeste jedan deo trenera i organizacije i generalno menadžmenta u sportu. Kako da te ljude motivišu, kako da organizuju posao u sportu. Dok bi drugi deo bio kako da oni taj svoj posao dalje skaliraju. Tu je i Beograd neka prva naredna stanica koja se prirodno nameće, ali oni vide prostore i za možda neki franšizni model, vide prostore i za inostrano da rade, tako da u suštini da popričamo o tome u kom smeru bi oni trebali da grade i pripreme firmu da bi mogli dalje da skaliraju. Da. Dobro, rade sa vrhunskim sportistima. Reprezentativcima, da. To je onako vrlo zanimljiva niša. A sad to je pitanje za to skaliranje, da li i kako. Ajde, pričat ćemo to sa njima kad se budemo vidjeli. Vi ste bili u trenažnoj ekspertizi. Kakav je tamo iz ugla korisnika? Kako izgleda uopšte taj proces? Oni imaju ozbiljne neke elemente merenja celokupnog tog telesnog stanja. Ne znam, mišiće, ravnotežu, sve živo. Ima neka zanimljiva, neki kompjuter na koji staneš koji je kao u prirodnoj veličini i onda te dobiješ sve te... Da li ti je levo rame niže, a desno, gde imaš spondilozu, gde ne znam ovo ili ono. Ne, mnogo je to zanimljivo i mene je zanimljivo šta se desi posle. To je kombinacija neka sa, da kažem, kompjuterizovanom analizom i onda njihovom proverom, koja je zapravo daju ti da radiš vežbe i onda vide... To ti naprave plan u stvari u odnosu na te podatke. Da. Izveštaj dobiješ, izveštaj izgleda pristojno, on bi mogao možda da bude na neki način malo pitki ili možda sa nekim preporukama. Ono što treba sa njima da pričamo, a ne znam, oni rade sa atletama. Iskustvo sa tim je da ima jako puno znanja, da se vidi da jako puno znaju, ali fali poliranje u tržišnom smislu kako bi to moglo da izgleda. To je recimo... Pa dobro, mali su i na tom su putu. Tu treba mi da im pomognemo na tom putu da to bolje ispoliraju. Moramo kao da ubrzamo, znaš, da se lako penjemo. Sporo, a vraćamo se brzo. Čekaj, sad ide ovako. Znaš, ta gluma. Vučeš se prva dva sprata, onda istrčiš ovaj poslednji. Jel' tako? Mi smo namerno na drugom spratu. Ima, mnogo lepo ovde kod vas. Pa je lijepo, hvala. Kako ste ljudi? Odlično. Super smo, evo, radno, lep dan, lepo leto. Malo je bilo vruće ovih dana, ali sad nije. Da, je lepo prika vetra tamo napolje ovdje. Jeste. Ovdje od Fruške gore uvek duva malo... Da, malo je drugačiji vazduh nego dole u gradu. Uvek je par stepeni hladnije u Kamenici nego u Novom Sadu. Ali inspirativno je ovaj centar za trening. Lep pogled na Novi Sad. Jeste, i ljudi kad pređu u most, odmah se odmori i odmah je to drugi mindset. Odmah razmišljaju o treningu, o puštanju, šta će da unaprede svoje telo, kako. A kad su tamo uvek su neke brige. Istina, dobro, lepo ste lokaciju izabrali. Da, mi volimo da se pohvalimo sa time. Mislim da smo među prvima popeli se na sprat. Znate da obično i u Beogradu i Novom Sadu pre par godina ti veliki fitness centri su bili uglavnom u podrumu, u suterenu.
mi smo se popeli na sprat i to nam je generalno reakcija svih ljudi. Puno je svetla, zeleno je, tu je park odmah Kamenički, tako da onako utiče sve na pozitivnu motivaciju. Baš pravi ambijent za vežbu. Sad da je uobičajene situacije, mi bi rekli Srđan, ajmo 5 minuta na bajk da se zagreješ. Da, ovdje je slačionica i kredite. Ja namerno nisam poneo opremu, zato što sam znao što može da me čeka. Pa dobro, da napravimo malu turu i obilazak, malo da nam pokažete kako izgleda taj prostor. Pa ćemo polako dalje. Ovdje je neki kao funkcionalni deo, odnosno za unapređenje kardiovaskularne forme. Tu je ono gdje se uglavnom zagrevaju. Šta je karakteristično? Da koristimo najbolju tehnologiju. To se stvarno uvek trudimo. Znači da nije ono standardno što ljudi sve vide, nego da to su najbolja tehnološka dostignuća koja trenutno u sportu imaju, pa su nam tako ovi biciklovi magnetni. Znači imaju otpor, preko magneta se koriste. Zatim trake koje imaju nagib i na jednu i na drugu stranu. Uglavnom su one samo na gore. Kod nas imate i nizbrdo da idete, što je mnogo važno zbog iscentričnih kontrakcija. Imamo ovu posebnu spravu koju vi samu pokrećete. Znači ne možete vi da napravite, treba tom brzinom da se ide, nego vi sami pokrećete tu traku i ona je odlična za HIIT trening, odnosno za visoko intenzivne intervalne treninge, što je posebno važno za sportiste. Evo sad ste vidjeli foam roller, znači koristimo također i foam rollere koji su vibracioni. Oni pripremaju zapravo organizam sportiste i klijenata naših za ono što im sledi tokom rada. Imamo Kaiser, isto jedna. To je ovo što si nam pominjala, ja mislim, tu mašinu, ali tako? Spominjali smo onaj Kineo, to nema nikad. Kineo, izvini, nije Kaiser, nego Kineo. Kaiser koji je sjajan, ima pneumatski pravi opterećenje. Šta je kod njega karakteristično? Kad uzmete gumu ili bilo šta radite, neku vežbu, na početku je jedno opterećenje, kako se guma razvlači, tako je manje i manje. Evo ovdje imamo tu mogućnost da je opterećenje od početka do kraja maksimalno, identično i da je mnogo bolji efekat na mišiće. Rek, uglavnom ga svi imaju, on nije ništa posebno, ali nama jeste u trenažnom procesu, jer vežbe koje se rade na njemu i koje su posebno koncipirane su u stvari to što je odlično. Ono su također magnetni i naravno naš onako premium proizvod Kineo koji imamo jedini u Srbiji. Ajde taj Kineo kako izgleda, pošto ste jedini u Srbiji. Sad možemo odmah i da probamo nekog da istestiramo, da vidite kako to izgleda. Znači, Kineo u stvari izokinetika koja je zlatni standard. Znači, za bilo koju dijagnostiku. Kad hoćemo da vidimo u kom uglu treba da se vežba, gdje je problem tačno ako pričamo o kolenu, odnosno ako pričamo o zadnjoj loži. I ovaj je poseban Kineo zato što osim toga što je samo izokinetika koja radi dijagnostiku, on također je trenažna sprava. Znači, tu je posebno. Sad ćemo Jovana zamoliti da vam izdemonstrira kako to zapravo izgleda. Da bi napravili programe treninga, u stvari mi testiramo sposobnosti mišićne, u ovom slučaju prednju ložu. Ono što je važno kod sve opreme, u stvari ona mora prvo da se izbaždari da bi bili ti rezultati stvarno tačni. I zato ona uvek na početku radi sama inicijalizaciju, priprema se da bi ti rezultati koje dobijemo bili validni i mogli da ih koristimo. Ja kad sam radio to, morali su ponovo da izbaždaju, nema tako niski koji nisu bili standardni. Nije, bili su odlični, snaga je bila na visokom nivou. I da uradimo, samo da pokažemo rezultate. Može? 1. Bravo, lagano nazad. 2. Bravo. Ajmo Jovane, najbolje. Bravo. Bravo. Super. I sad, mi na osnovu tih rezultata zaključujemo da li ima razlike između leve i desne noge, da li je on dostigao optimalni nivo forme, na osnovu ovoga procenimo da li treba još da trenira parametre snage, imamo i malo napredne parametre koje sad analiziramo i zaključujemo ako je u procesu oporavka da li se vratio, da li može da počne da trenira ili ako je kao Jovana koji je u off-seasonu, da li je u parametrima snage na zadovoljavajućem nivou ili treba još da radimo na tome. Možemo da imitiramo da on kao kroz vodu radi ili kao da vuče gumu različitog opterećenja. Možemo bilo kakvo opterećenje pod bilo kojim uglom da napravimo i da to izmerimo. I da onda pratimo u vremenskom periodu da li je napredovao, koliko je napredovao i kada je postigao neko optimalno stanje forme. Ili ukoliko postoji neki problem sa kolenom, možemo da isključimo onaj deo gde njega boli, odnosno gde je kritično, on može da trenira bez obzira da li ima povredu ili nema povredu. To je baš... Ja razumem zašto je Srđan kada je bio kod vas došao i vratio se u kancelariju i rekao hoću ove parametre i sve ovo da imamo za biznise koji dolaze kod nas, sve ove grafikone, merljivost. Pa to, vidi Jovane, bolje si prošao od mene na toj mašini kad je mene profesor stavljao Marko na to.
Posle toga mi je rekao, vidi, lagane šetnje, nemoj mnogo brzo, ne treba ti mašina. On ide direktno u reprezentaciju. Možemo da vidimo i Vizbody. To je isto jedna od novih tehnologija koja koristi veštačku inteligenciju. Ona nam je za telesnu kompoziciju, takođe i posturalni status, dobijete svog avatara, da vi zapravo vidite kako stvarno stojite, koji su vam mišići aktivni, koji nisu aktivni, šta treba od posture da se popravi i kompletan telesni sastav, znači od čega smo sačinjeni, koliko imamo mišića, koliko imamo vode, koliko imamo kostiju, da li slučajno kod žena je recimo to jako važno, da možemo da pretpostavimo da imaju problem sa osteoporozom. Ako nam se desi kad testiramo neku ženu, da vidimo parametre koje ukazuju na osteoporozu, mi je dalje šaljemo kod lekara da ona odradi druge pregleda, da predupredimo da ne bi ušla u ozbiljne zdravstvene probleme. Ovako nešto mi je kolega Aleksije pokazivao pre nekoliko dana, gledali smo baš kako to izgleda na zapadu, spremali smo se za ovo snimanje i nešto ovako mi je pokazivao da otprilike postoji. Jeste, ovo su najnovije tehnologije sad koje se koriste i koriste veštačku inteligenciju, što je mnogo važno. Dobro, to je sjajna merljivost, mislim da ti možeš stvarno statistički kroz brojeve, kroz grafikone da vidiš neki svoj napredak, vidiš gde si počeo, dobiješ neki trening plan i kroz neki vremenski period proveravaš kako napredaš u tome. Suštini isto ko što radimo i u biznisu s finansijskim brojevima i pratimo poslovanje, ovo je vezano za lično zdravlje. Upravo to i nama je mnogo važno. Mi radimo sa profesionalnim sportistima gde svaki milimetar, svaka milisekunda pravi ogromnu razliku, odnosno dovodi ih do uspeha da budu najbolji na svetu ili da osvoje neki kup. I onda nam je jako važno da sve bude precizno, da bude tačno, da bude baždareno, validno, da mi možemo da koristimo te podatke i tako da im programiramo trenažne procese i programe, da svaki taj milimetar možemo da pomerimo koji njima u stvari donosi rezultat, ono zbog čega i dolaze da rade s nama. Pripremi, 3, 4, sad! Bravo, Roska. Kada uradimo ova testiranja na Tenzo platformi, u stvari dobijamo veliki broj podataka o parametrima dinamičke snage. Videli ste malo, pre smo testirali apsolutnu snagu, to je temelj, a sada za sportiste je još važnije od apsolutne snage koliko brzo oni mogu da proizvedu silu. Jer od toga zavisi koliko mogu da skoče, koliko brzo mogu da promene pravac kretanja i onda mi koristimo nekoliko različitih testova gde u stvari gledamo normativne vrednosti, da li spadaju u kategoriju vrhunskih, elitnih, po tom parametru, na primjer visine vertikalnog skoka i gledamo razliku između njihovih različitih vrsta skokova i onda zaključujemo, recimo za Nevenu, smo zaključili da njoj fali eksplozivna snaga. Pošto mi uglavnom radimo sa sportistima, onda mi radimo taj najsavremeniji, najnoviji koncept, da se našali malo. Trudimo se da radimo kako trenira LeBron James, kako trenira Novak Đoković, kako treniraju najbolji sportisti sad u ovom trenutku. I te tehnologije mi probamo da spustimo ovde kod nas. Uz to se podrazumeva da imamo i dobro praćenje. Odakle smo krenuli, šta smo radili, dokle smo stigli, kolika nam je greška bila, jesmo super uradili ili smo dobro uradili ili mora bolje da se uradi i onda izvlačimo zaključke. Ako imate kao, da kažem, atlete s kojima radite reprezentativce iz olimpijskih ozbiljnih sportova srpskih, to onda jeste taj nivo. To je taj nivo. Mi imamo privilegiju da smo mi na izvoru znanja i kao neko ko se bavi naukom, koji je na univerzitetu, mi smo bukvalno na izvoru tog znanja i šta pokušavamo da transferujemo to znanje direktno u praksu. Najveći problem jeste generalno u biomedicinskim naukama dok ono što se sazna dođe u praksu, prođe otprilike negde 17 godina. Uz bolji sistem, 3 do 5 godina je potrebno. I lideri su samo oni koji brže transferuju znanja iz nauke u praksu i mi tu baš pokušamo, zašto smo i otvorili firmu, jer mi smo na izvoru tog znanja, znamo kako se proverava da je to provereno tačno znanje i otvorili kompaniju, firmu, biznis, gde ćemo u stvari mi jako brzo transferati, jer nemamo nikakve prepreke. Mi smo ti koji proizvode, mi smo koji proveravaju i mi je direktno apliciramo. A u svetu? Tačno tako. A u svetu. A u svetu. Vi tu imate nešto što je potpuno jedinstvena, neki jedinstveni set znanja i ekspertize za koje je pitanje da li je ovo tržište dovoljno. Da, mi hoćemo i da se proširimo, jer mi šaljemo naše kondicione u inostranstvo. Nama su već počeli iz inostranstva da dolaze sportisti, ne Srbi ili iz naše regije, nego stranci nam dolaze na rehabilitaciju. Ja verujem duboko da imamo i globalni potencijal, generalno, jer ima tu i malo olakšavajućih okolnosti za nas. Mi smo u sportu prepoznatljivi kao vrhunski.
naročito u kolektivnim sportovima. Mi ne proizvodimo telefone, ali imamo najbolje košarkaškog trenera i najboljeg igrača na svetu. I u tom smislu mi smo tu prepoznatljivi, mi imamo ekspertizu strašno dobro, mi smo oduvek imali, zadnjih 70 godina mi smo bili između istoka i zapada. Najbolja znanja sa istoka, najbolja sa zapada i to je još tu kod nas. I mi se time bavimo i mi verujemo da je to u stvari globalni potencijal. Jer znate kad kažete Srbija, ne znam, regija Balkan, ne znam, nije za proizvodnju kola, nije za, ne znam, telefone, ali kad kažete sport, pa to je najbolje. To je najbolje. Sportisti su najbolji odavde i najbolje je i trenažna tehnologija, i treneri su najbolji odavde, i kondicioni treneri su najbolji odavde i to mislim da je onako globalni potencijal. Naš karakter jeste baš za sport. Mentalitet nam je savršen, znači mi smo po tome baš prepoznati i zato verujemo da postoji globalni potencijal i ovoga što mi radimo. Super. Dragana je kod nas na rehabilitaciji, ona nažalost nije mogla da bude u reprezentaciji ove godine samo zato što je povređena, ima jednu specifičnu povredu ramena i kod nas je na rehabilitaciji 2 meseca. Radi njen program vežbica, evo jedna vežba za specifičnu povredu koju ima na jednoj specifičnoj mašini koja pneumatski određuje opterećenje. U svakom delu pokreta je opterećenje identično, što je interesantno, ne možemo lako da napravimo to opterećenje i zato ona radi na ovoj specifičnoj mašini. Značajno je drugačije nego da je recimo uzela bučice ili bilo koji sličan alat da uradi vežbu. I evo kako izgleda jedna vežbica jednog dana u njenom procesu rehabilitacije. Znači oni su doktori za ovo što rade. Baš su izvrsni. Kako mi kaže tamo onaj slogan. Ja mislim da bi njihovo tržište trebalo da bude više globalno, mnogo manje lokalno, ali to je sad veći posao da se uradi i da pričamo s njima, da imamo da je to moguće. Što nema neko mesto koje nema neki pogled dobar. Da, nema, u Novom Sadu nema. Izaberemo neko, znaš, na ogromnom Crvenom okeanu, na ogromnom tržištu gde je sad svako ko je završio DIF ili ga nije ni završio, tako je, i završio operativni trener. On ima svoje, tako. A to je na neki način greota, jer znanje koje vi imate, koje je visoko profesionalizovano, specijalizovano i dokazano za atlete, je po meni nešto što je u suštini jedinstvena stvar. Meni bi bilo mnogo prirodnije da smo mi globalna organizacija koja se bavi preventivnom i terapeutskom negom atleta, nego što bi mi bilo da smo mi tako radimo sa srpskim sportistima ili eventualno regionalnima, kad njih nema, dobrodošao je i stari direktor da ga malo potresemo i nešto, to mi je nekako, realno to mi gubljenje resursa. Oboje ste i akademci i znate strane jezike i putovali ste, nemate strah od toga šta se radi, kao ne, mi ne znamo šta se radi sad u Danskoj ili u Rusiji ili u, nemam pojma, u Kini u tom smislu. Vrednost koju vi dajete mnogo veća može da bude, na primjer, onoj reprezentativki, šampionki koju sam ja imao priliku danas da upoznam, nego što bi bila meni koji sam amater kome treba da kažete vidi, ne znam, malo treba da si manje pogrbljen u vežba za kičmu, ima 60 godina. Da, ono što moram da stanem u odbranu naših rekreativaca, znači sa nama ne rade obični rekreativci da bi lepše izgledali ili da bi vežbali tako samo zbog svog zdravlja. Uglavnom su ljudi koji imaju neki problem, sportske povrede. Imamo jako puno hirurga koji imaju objektivan problem da ne mogu da, recimo, spase tog sportistu i da ga operiše zato što ima problem u lumbalnom delu kičme pa mora na pauzu da ode tokom operacije. I mi servisiramo zapravo takve rekreativce. To su ozbiljno, kvalitetno visoki pojedinci koji su u svojim branšama na visokom nivou i njima je potrebno da imaju isto negu kao i profesionalni sportisti. Meni se čini da bi pozicioniranje i strateško, i to marketinško koje dolazi, zapravo trebalo da bude u tome vrhunski sport, atlete, bilo gde u svetu. To je, ako se to tako postavi, onda
super je Novi Sad, super je Kamenica, super je ide mi, dođi mi, ali to je onda jedna globalno specijalizovana ekspertska usluga koju pruža tim koji se ceo život time bavi na najvišem nivou i po najkonkurentnijim mogućim standardima. Ja mislim da ste vi ovde ispatentirali to što znate da radite. Na neki način slično koji mi sam u Krogorsku školu. Tako je. Znaš, vi ste prošli kroz nešto što je aha, vidjeli smo da radi, imamo iza sebe rezime, pa vi dovoljno da stavite spisak sportista sa kojima ste radili. Da. Vi imate svetsku referencu. Vaša referenca više nije lokalna. Ja nisam sklona da izbacimo rekreativce, pogotovo ove kojima stvarno treba takva nega ili nemaju tu uslugu. Možda? Mislim da Srđan nije više na izbacivanje, više je na fokusiranje. Na fokus. Po čemu želim da budem prepoznat? Dobro, da mi definitivno hoćemo da budemo prepoznati. Ne zatvaramo vrata, tako je, ali ne ulažemo dodatni napor, marketinške aktivnosti, vašu energiju u to da prikupite veći deo rekreativaca, nego smo fokusirani na profesionalne sportiste. A rekreativci, neki kojima to bude bitno, kao što je ekipa hirurga koja radi sa vama i tako dalje, to je u redu, oni ako dođu, ali nije vam to primarno, to je sa strane. Da, fokus definitivno na sportice, što nama i jeste. Da je tu je, taj deo je, ja mislim da su to takve vrste zadataka gde je tu mnogo su veći ulozi za te stvari. Uvijek će vas neko kopirati, ali to nije nešto što je od čega niti čovjek može zaštiti, niti možda i treba da se zaštiti. Pa mi delimo znanje, demokratski iza nas je nastalo, nemam pojma, 20 različitih nekih entiteta koji se bave poslovnim obrazovanjem u raznim fragmentima. To je okej. Ovaj deo je teži. Ovaj o čemu ovaj prvi, o čemu pričamo je komplikovaniji, jer to je redefinisanje poslovnog modela, a onda i celog marketinškog pristupa. Pozicioniranje kroz mreže, kroz društvene mreže, uopšte komunikaciju. Ne smem ja da čujem od vas sa kojim šampionima ste vi sve radili ili radite, a da to ne vidim negde. Pre toga da se... Znaš, pa mislim da se dobijem tu informaciju. Instagram stranica koja je važna i koju svi sad prate i koja je očigledno u tom smislu javne komunikacije brzo i relativno efikasno sredstvo, to isto zahteva upgrade. I sa okom da me ne gleda komšija iz kluba Bački Jarak ili nemam pojma neko ko ima, nego sa tim da hoću da me gleda Manchester United. Da hoću da me vidi NBA zvezda i sa tom slikom, tom komunikacijom i tim porukama. Da, mislim da taj potencijal mi ne koristimo dovoljno, jer mi radimo sa prirodnim influencerima i oni su vrlo raspoloženi. Mi čak kad smo pričali s njima i oni su kao daj da nešto objavimo, daj nešto, baš mi je super ovdje. Imate odnos razvijen jer radite, pomožete mu da reši neki njegov problem i radite svakodnevno sa njim, a stvarno ste vam je, to mi često zovemo starosrpska reč, low hanging fruit. To mi je stvarno blizu, a to je totalno neiskorišćeno. Totalno neiskorišćeno. Mislim da je nama generalno i gde pokušavamo najviše i Tanju da koristimo van stručne ekspertize, nam je to što hoćemo da rastemo, da zadržimo nivo standarda koji smo uspostavili na manjem broju ljudi. A to podrazumeva standardizovanje procedura, standardizovanje sistema. I tu nam je Tanja je odlične stvari uradila, briljantne za nas. Naučila u Krogorskoj. Da li imate neku vrstu analitike kakve su te cene na međunarodnom tržištu za taj rad sa atletama? Pa dosta niže nego na međunarodnom tržištu. Dobro. Ali ako gledamo naše tržište, mi smo značajno iznad cena u našem tržištu, ali ako se poredimo, ne znam, sa Amerikom ili se poredimo sa velikim zemljama, onda tu smo značajno niže, što je i logično. Mislimo da je to možda i neka komparativna prednost, da neko ko dolazi iz inostranstva, mi to pokušavamo, da dobije slične ili iste uslove kao što ima u Španiji, Letoniji, Litvaniji, a da bude jeftiniji. To jeste naša konkurentska prednost. Inače, znači mi možemo da damo ono što bi se zvalo better value for money. Pokrili smo većinu tih tema. Možda se nismo dotakli samo u tom delu trenera i organizacije, raspodele to, šta s njima, kako se oni razvijaju, kako oni dolaze, taj razvojni model. Ali pre nego što samo možda pređemo na to,
Mislim da bi ovde zaključak ovog poslovnog modela u stvari bio da ti, pošto si krenuo da trčiš pred rudo, kako je rekao Srećan za strategiju, da se redefiniše prvo taj poslovni model. U stvari da se vidi trenažna ekspertiza, da se redefiniše model, a onda kroz sam strateški dokument, on ima one svoje faze, da se u stvari provuče i napravi neka petogodišnji plan novog puta trenažne ekspertize, kroz novi poslovni model, kroz, na primjer, taj biznis model Canvas koji smo gledali, koja si prošla na strategiji, da se redefiniše model, onda da se ne u odnosu na trenutnu situaciju, nego u odnosu na to gde hoćemo po novom modelu da budemo napraviti ta petogodišnja strategija. Da iz tih cipala, iz tog ugla gledaš i praviš strategiju, jer tu će biti, ti ćeš da proći marketing, pa će tu biti deo tog brenda, kako treba da komunicirate sve ovo što je Srđan pomenuo i oko naziva i svega, to će biti deo strateškog dokumenta u tom domenu marketinga. Šta je benefit mladih ljudi ili uopšte ljudi koji su iz vaše branše koji mogu dođu od vas? Najveći benefit koji oni mogu da dobiju je benefit učenja. Je li tako? I to je vrednost koja je najskuplja. Tako je. I permanentnog učenja, ne završavaju nikada. Drugi benefit koji oni mogu da dobiju je da u radu sa tim, da tako kažem, premium klijentima, oni mogu dobiju dovoljnu količinu, ne znam, sati, angažmana ili sigurnosti ili zarade, kako god se to zove, ekonomske sigurnosti. I treći, a ne nevažan, je da mogu da rade sa ljudima koji su normalci. Znači da imaju vođe tog biznisa ili vlasnike tog biznisa i klijente koji su normalni. To je isto ozbiljna retko. Znači, ja bi te 3 stvari rekao, evo, mi smo tu, to smo sposobni da ponudimo u 21. veku. Ono što mislim da je još, recimo, njima benefit, sa čim se najčešće susreću treneri kod nas, nemaju radno vreme, nego oni rade kad su klijentu potrebni. Pa on radi jedan trening u 7 ujutru, pa onda radi u 12, pa je u 7 uveče i on je u stvari ceo dan na dispoziciji i ne zna da li će imati 2, 1, 3 trenera. Ono što smo mi napravili kod nas je da oni imaju radno vreme, on tad radi, mi obezbeđujemo klijente, uslove, sve i on je drugi deo dana apsolutno slobodan. Imate vi trenutno neki vaš core tim u koji se pouzdajete 100%? Da. I koliko njih ima? Njih je trenutno 3, zapravo 8 momaka su tu kod nas, 2 su nam u inostranstvu, 3 su sada prešli u taj baš core tim sa kojima radimo i strateško planiranje s kojima smo krenuli, gde i oni daju svoje ideje, polako imaju upliva u to i koji nose neke odluke sa sobom. Odakle bi trebalo krenuti? Znači, jedna stvar je šta treba da bude destinacija, a ovo je krećemo odavde i onda tu 3 treba uključiti u taj, da tako kažem, interni proces development. Znači, ti imaš prema kupcu s jedne strane, imaš standardizaciju koja mora da bude ugovorno organizovana, da li je ona ino ili domaća, sasvim svejedno, mora postoji neki standardni ugovor, mora postoji nešto što je standardni paket, cenovnik, ti si to kupio, na unutra mora da postoji jasan ugovorni odnos sa tim ljudima, šta oni rade i tu si ti zaštitio veliki deo tog svog know-howa. Druga noga oko toga je automatizacija isto tih svih procesa. Znači da svi ti izveštaj, interakcija, izveštaj sa pojedinačnih treninga, da se to sve sliva u nešto što je vama centralizovana baza koju možete kontrolišete. Znači, da li ćete vi sutra imati neko vaš raditi trening sa nekim šampionom poloa u Argentini, jer ćete ga i poslati i vi možete da hoćete pratite progres i da to možete gledate. A to je u današnje vreme stvarno vrlo, vrlo jednostavno. Tehnološki. Kako dotle doći, to je uvek sve teže nego ovako da se ispriča šta bi to moglo da bude, ali je dosta, po meni, to je dosta inspirativno. Ja bih video to kao inspiraciju i video bi to kao, čini mi se, znaš, niste još u piku, ti nisi u piku karijere, možda Marko, si ti u karijeri dobio, došao, ali u punoj ste snazi. Tako je. Znači, ovo može bude, ja bi na tome i završio, ovo može bude ozbiljna svetska klasa biznisa za recimo 10 godina od danas. Da.
Da, i ono me nešto posebno inspiriše, recimo baš to i da sam krenula kod vas i na savjetu i da naučim kako se to radi, jeste što stvarno imamo jako kvalitetan tim kvalitetnih pojedinaca koji imaju želju isto da se priključe, da budemo svi zajedno svetska klasa. I to mene baš inspiriše svaki dan kad dođemo na posao, kad vidim njih momke kako rade, oni stvarno predano rade, stvarno su zaslužili na mesto na kom su i hoće da idu napred. Znači nisu radimo i dobro mi je ovako do penzije, nego i oni imaju tu želju da idemo napred i daju ideje, možemo ovo, ajde da uradimo ono i mene to jako inspiriše, zato sam i upisala Mokrogorsku, ajde sad kad su već oni svi tako da uzmemo, da se dobro organizujemo, da naučimo i da napravimo upravo to nešto što je svetske klase, a naš. Mi imamo taj problem, jeli, pošto rastemo i razvijamo se, kako da ne budemo two-man show, kako da ne prođe sve kroz nas. Jel kako ćemo postanemo globalni ili veći ako prolazi sve kroz nas. I tu je ključna njena uloga, da probamo da standardizujemo te procese, što ti kažeš, da automatizujemo, da ne bi moralo da prolazi sve kroz nas. Tako je, ono će da prolazi, ali će da prolazi na neki način koji je ipak algoritmizovan. Nema ono, da postoji nešto što su stvari koje su... Tako je. I to nam je najveće pitanje. Kako delegirati, koje odluke mi ne moramo više da donosimo. Ja sam se lično mnogo borio protiv toga, ali Tanja sa uključivanjem to 2-3 ljudi, to se pokazalo izvanredno. Kako ste vi rasti u zadnje 2 godine? Baš smo rasli i to je u stvari nas je to ugušilo jer smo mi tako kao krenuli lagano. To će ići polako, međutim mnogo išlo brže nego što smo mi bili spremni. Spremni na to i onda nam je taj rast, nisu stvari kao ako morate da se ne može više ovako. Da, super. Pa dobro, da mi krenemo onda prvo od redizajna tog poslovnog modela. Mislim da je to sjajno. Da ga mi čekiramo zajedno, a onda na osnovu toga da se dalje piše strategija ili idemo, mislim, jedno po jedno. Svaka od tih tema strategije i ovaj deo organizacije, razvoj ljudi i marketinga i svega ostalog je za sebe, u smislu svaka mora da se posveti detaljno njoj, ali ona treba da se upakuje na kraju u taj neki strateški dokument koji ti trebaš da napišeš. Ali da idemo prvo od redizajna poslovnog modela. Pa jeste. Šta mi zamišljamo da treba da bude u krajnjoj destinaciji trenažna ekspertiza? Ako je to lokalni flagship, to je jedna priča, a ako je globalna ekspertiza, to je druga priča. U globalnoj ekspertizi mora da ima fokus, u lokalnom flagshipu može da se diversifikuje u raznorazne neke stvari koje hoćeš, jer ti lokacija ne predstavlja problem, pa sad to možda bude i ovo što vi kažete recovery, zato je potrebno sam ja ovdašnji, što bi rekli, u lokalu. Za decu da su u lokalu, za ne znam ovog. A ako ti je niša globalna ekspertiza, onda je malo drugačiji model. Onda je tu malo više. Ali evo, ja bi da stanemo na tome. Sad. Ima svašta da se radi. Boga mi ima. Dobro, ovo je bilo super. Jeste, bilo je baš odlično. Pametni ljudi, obrazovani, zanatlije, sve smo u suštini već rekli, sve smo već završili, tako da možemo sad na miru i na tenane da putujemo ka Beogradu. Pa ja se samo nadam da su naša režija i produkcija zadovoljni, da smo mi svoj posao obavili, glumački kolega. Čestitamo je polusezoni. To. Gasi.